Gospodine Stamenoviću, pomenuli smo dva važna projekta u okviru programa Evropske unije Exchange 4. Opština je konkurisala sa dva projekta. Vi nam recite nešto više detalja o tim projektima. Da, upravo kao što ste vi rekli, početkom ove nedelje je bio krajnji rok za predaju finalne verzije projekata iz programa Exchange 4. Ja moram sa ponosom da istaknem da su oba projekta prošla takozvanu koncept notu, odnosno prvu trijažu Evropske komisije i oba su prošla. Radi se o dva izuzetno značajna projekta čija je vrednost nešto preko, naš projekat je vredan nešto preko 200.000 eura, onaj koji mi vodimo, to je projekat koji se odnosi na upravljanje otpadom na teritoriji opštine Pirot i grada Niša, a pre svega se odnosi na regionalnu sanitarnu deponiju koja postoji ovde u Pirotu i na regionalnu sanitarnu deponiju koju grad Niš sa susednih 8 opština želi da izgradi u Nišu. S obzirom da je pirotska deponija jedna od najboljih u Srbiji i da smo imali sreću da se deponija gradi sredstvima, najvećim delom sredstvima Evropske unije, oko 3,5 miliona eura, 1,5 miliona eura je uložilo naše ministarstvo, opština Pirot je uložilo zemljište, uradili smo prilazni put do deponije, to je vrednosti oko 500.000 eura, ali ono što je najvažnije je da najveći deo tih sredstava smo dobili besplatno i zbog toga je i samo odlaganje otpada na našoj deponiji relativno jeftino, odnosno najjeftinije u Srbiji, pa sad imamo slučaj da se neke susedne opštine koje ne pripadaju Pirotskom okrugu, kao što je opština Vlasotince, žele da svoj otpad odlažu na našoj deponiji, a da ne odlažu više u Leskovcu, s obzirom da tamo postoji privatna firma koja to naplaćuje 24, 5, 6 eura. Takođe znam da, recimo, u Užicu je odlaganje otpada 29,5 eura, u nekim drugim gradovima čak i preko 30 eura, kod nas je cena za stanovnike Pirotskog okruga 11 eura, za sve one koji dolaze kasnije bit će naravno viša, Vlasotincu je dat konkretan predlog da njihovo odlaganje košta 17 eura. Mi želimo da napredimo rad ove deponije, zbog toga smo konkurisali, a grad Niš želi da iskoristi primer naše dobre prakse i da ono što smo mi radili ovde na deponiju preslika na Niš. Što se drugog projekta, znači vrednost ovog projekta je preko 200.000 eura. A kad, ja se izvinjam, kada kažete da unapredimo, šta konkretno projekat podrazumeva, u kom smislu unapređenje rada? Mi smo u samom projektu uključili nabavku određene opreme za samu deponiju, ono što nedostaje samoj deponiji, kao i edukativan rad sa, pre svega sa mladima. Želimo da nabavimo kontejnere koji će omogućiti da se u školama, vrtićima vrši primarna selekcija, dakle da deca odvajaju papir, metal, staklo u jednom kontejneru sa tri različita otvora, osmislit ćemo celu priču, a takođe želimo da edukativno delujemo i na naše ljude, kako nam se ne bi dešavalo da postojeća smetlišta uglavnom prigradskim naseljima, koje mi očistimo i u koje su uložili znatne sredstva, da nakon toga posle nedelju ili dve dana se na istom mestu pojavi novo smetlište. Dakle, puno toga uključuje sam projekat i naravno jedan deo sredstava će ići i za grad Niš, kod njih pre svega, kod njih je tek početak, praktično oni nemaju svoju deponiju, ali sam siguran da će iskoristiti naše iskustva i pozitivno i negativno naravno, i da će i oni u narednom periodu sagraditi svoju deponiju. Što se drugog projekta tiče, radi se o projektu upravljanje imovinom, državnom i opštinskom. Tu je nosac grad Niš, vrednost samog projekta je negde oko 180.000 eura. Grad Niš vodi ovaj projekat, želimo da popišemo svoju imovinu, to je koliko god čudno izgledalo, mnogi opštine i gradovi još uvek ne znaju šta je sve. Njihovo u katastru se na različite načine vode imovinske knjige i mi želimo da to objedinimo na jedno mesto, da znamo šta je naše, nam to radi i grad Niš, i da napravimo jedan softver koji će biti od koristi i nama i Nišu, a verovatno će taj softver možda poslužiti kao pilot projekat za neke buduće popise imovine, opštinske i državne, možda i na teritoriji Republike Srbije.